Znate kako, duhovnost našeg naroda koju čuva i crkva i država Srbije jeste nešto što će nas, što nas zadržava i na ovom mestu. Gde god crkva nije opstala, nije ostao ni naš narod. Mi smo veoma zabrinuti zbog najava koje stižu da će se pomerati, odnosno smanjivati pristup međunarodne zajednice, čak i tamo gde su naše najveće svetinje, i to svetinje koje su iskusile šta znači nasilje i šta znači konstantni napad i šta znači konstantna mržnja. Glasine koje dolaze o smanjivanju prisustva Euleksa na jugu, o umanjivanju mandata međunarodne zajednice su za nas veoma zabrinjavajuće i odmah da vam kažem da se odlučno tome protivimo, a posebno što smatramo da je Euleks na ovaj prostor došao voljom Saveta bezbednosti, samo voljom Saveta bezbednosti i može da se pomeri. Dakle, eventualna promena mandata Euleksa nije nešto o čemu može jednostrano da odluči Priština, to je nešto o čemu mora da odluči onaj po čijem autoritetu je Euleks i došao.